Jeste plaža i štrand, ali šta je to navelo sve ove ljude da dođu po snegu, da uđu u ovaj ledeni Dunav? Ja mislim da je u pitanju humanitarna akcija za Lanu, a da li biste i vi to učinili? Plan je da uđemo u Dunav, da podržimo jednu humanitarnu akciju za Lanu Jovanović i da podržimo i ne samo humanitarnu akciju, nego jednu jutarnju rutinu koja je zdrava za naše telo, a to je tuširanje hladnom vodom, ne ulazak u Dunav, da me ne shvatite pogrešno, jedna zdrava stvar koju mi svi bi trebali da uvedemo. Postepeno izlaganje stresoru hladnoći. Danilo Lukić me je prijavio, odnosno on me je pozvao na ovu humanitarnu akciju, ja se odazvao, tako da svoje 3-4 minute koje provedem u Dunavu ću njemu da posvetim. Redovno se kupam, plivam za časni krst, pošto nisam iz Novog Sada, onda se kupam u kanalu, uživam u tome, meni prija, odgovara. Ovo idemo da osvojimo, da podelimo ovaj hladan Dunav zajedno. Da smo spremni? Hladno? Pa u početku, ali posle nije bilo strašno. Utrnula si? Da. Da, evo kao što se vidi. E, pa iskreno, jako mi je drago što je pored toga što smo prešli svoje neke limite, što je ujedno bilo i humanitarno i skupili smo nešto svi zajedno, tako da ponosan sam iskreno sve. Želimo brzi oporavak i nadamo se da ćemo sakupiti dovoljno novca. 808 SMS. Budi humano je organizacija i svaki put izaberem neko dete koje onako sudbonosno kliknem tu i napravim za tu osobu. Tako da Lana je jedna mala devojčica koja ima spinalnu atrofiju mišićnu, što je dosta nezgodno i treba je novac za fizikalnu terapiju i treba je trening u stvari da ponovo stane noge i tako dalje. Tako da tu smo da pomognemo koliko možemo i svako da da neki mali svoj doprinos, mislim da je to veliki pokretač. Hvala puno, Nemanja. Ugrej se.